u stranu. Sad čekaj da dođe policija. Ugasi traktor, neš proći dalje. Neš proći dalje. Odakle teraš svinje? Odakle teraš, Bajo, svinje? Mora da znaš odakle teraš svinje. Ne znam. Odakle ideš? Ideš od gore? Da. Dobro. Sad čekaj. Ne možeš, Bajo, pa ovo je zakon, brate. Čekaj, me si vidio da mi kuće? Hajde, druže. Dobar dan, Isajlović Bojan kraj telefona. Isprova, Isajlović. Možete da pošaljete jednu patrolu u Isajloviće. Pa, brate, dovlače nam mrtve svinje idu od zve... Molim? Dobro, ništa, bit će blokirano ovdje da ne mogu dalje i to je to. Druže, ispod kuće dolazi, bacaju. Ne može, brate. Ok, sve to stoji što ti kažeš, ali ne može svinje da se dovlače ispod ljudima, ispod kuće i da se zakopava. Pitam čovjeka koji vozi traktor, neće da kaže odakle tera. Drugar me zove, sreo ga u Ciganima. Jebi ga. Dobro. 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 Jel možete da mi prosledite broj? Ne možete. Dobro. Dobro. Evo ja i snimam, brate, snimam i sve. Dobro. Dobro. Jel mogu ja, jel vi ne možete da dođete, da pošaljete patrolu? A šta da radi patrola? Oni moraju da urade to što treba da uradim ja. A šta da uradimo, ne razumemo će patrola? Ona ima da nazove te koje trebaju vaše. Ne, policija ne postupa. Ja im neću dati da prođu put. Nemojte im dati, ali slušaj. Normalno da im neću dati. No, brate, mora da se zna neki zakon, ne može ovako. Ne može, ljudi seju njive ispod kuća. Inspekcija i komunalna inspekcija je nadležna za taj deo priče, nema policija veze s tim. Dobro, ok, pozvaću ja sad čoveka i to. Ljudima da radimo, a što ćeš od njima ne radimo. Dobro, važi, ja sam nazvao. Komunalnog inspektora, oni moraju da uzađu. Dobro. Nemoj da vas odskaču. Ne, to mam poslat. Normalno, brate, pa ovo ti je kad bi došao, ako znaš gde je, to ti je katastrofa. Samo ti s ovih komunalnog inspektora, ako treba i dođi lično, slikaj, pokaži mu snimku. Ma evo, snimam ja sve, brate. Mislim, čovjek ni kriv ni dužan na jebe džabe. Ali... Odu u opštinu da je komunalna inspekcija, dođi kod njih, oni će te dalje uputiti šta treba, donesi te snimke koje imaš i oni moraju da postupaju, ne da te odskaču. Pitam inspektorku Cecu. Ko vam je rekao da dođete ljudima ispod kuće, prvo meni ovdje da baciš? Ona ostala bez teksta. Ne zna šta će, ne zna šta da mi odgovori. Pusti to pranje para, to što peru pare na ljudima koji su najebali, to je nešto drugo. A ne interesuje ni mene politika, ali neće da me jebe niko. Uputio sam te na nadležnost drugog organa i to je to. Dobro, ajde. Pozdrav. I nećeš da kažeš odakle si? Jel nećeš da kažeš odakle si? A čekaj, jel nećeš da kažeš odakle si? Ja sam samo dobio poziv da dođem. Dobro, jel radiš za pare? Šta radiš? Nemam pojma. Pa kako nemaš pojma, brate, jel radiš? Odakle ideš? Pa zove me čovjek i priča mi, brate mili. Jel moguće bacaju na svinje po njivama noću? Dođi isto tako kod ti se. Koliko imaš svinja ovdje? Ne znam.
Ni to ne znaš. Kako ne znaš šta voziš, brate? Ovo je ispravo. Koje isprova? Ovo, Ovo? Od naših isprova? tako je. Čekaj, druže, 2 are ima dole. Ne znam. Pa moguće. Pa ne dam, brate, neću dati da se prođe i to je to. Eto, neću dati da se prođe. Nek se ljuti kogod hoće. Razumem da je čovjek iz Prova. Ti pričaš da je ovo iz Prova. Ovo nije iz Prova. Je li iz Prova? Ispravo. Iz Prova. Iz Ševića, jel? Ne znam kako se zovu, ne poznajem. Nema veze, snimio sam, teraj. Teraj slobodno. Teraj slobodno. Teraj slobodno, prijavit ću i to je to, brate. Pa svako će odgovarati za svaku zumbu. Svako će odgovarati. Ne može tu ovdje se zabaviti. Pa evo ti do juče ovdje. Ovdje mrtve svinje, ja hoću da prođe, da provedem dete, ne mogu. Jel to normalno? Nije normalno, pa. Hoće da vidi sad. To što si rekao da su svinje iz Prova, slušaj dobro sad, nisi s praznom prikolicom došao, Jesam. nisi s praznom prikolicom, sreo te čovjek i kaže prvi put ga vidim, vozi Fergusona, ide s prikolicom, pokrivena puna. Razno. Ako smijem da se zakunem, možda hoćeš. Pa odakle si? Odakle ideš? Odakle ideš? Kako ne možeš da znaš odakle ideš? A? Iz Riđaka? Iz Riđaka došao ovdje? Dobro, vidim prazna. Prazna, evo ja, nek dobijem moje kugu, boli me. Pogledaj, evo. Eto, puna prikolica i njih boli kurac. Evo, prve kuće.